Pozdrav svima ljudi, ovo je još jedan video na mom kanalu, a danas kao što vidite po naslovu skina kupit ćemo jedan brutalan skin. Inače, kupit ću skin Beach Brock. Možda nekima bolja Summer Jessie, ali ne znam, Beach Brock nije baš uvek na popust. Dobro. Ali u stvari kupit ću ovaj skin tek na kraju epizode. Iskreno, mislim, samo želim da se pohvalim pošto sam došao sa Piper, sad ćete da vidite, do 553 trofeja. Spala sam kao što vidite sa Rosom, jedno 19 trofeja, stvari tačno 19. I sad ćemo da probamo da se boostujemo. I da, tako. Ona mapa nije bila baš najbolja za Rosu. Nije ni ova kad se skupi sredina. Ali ne ostane baš mnogo igrača kad se skupi sredina, kad se skupi zona. Pa bude samo sredina. Tako da i dobro. Ali ne znam, ja se nisam boostovao. Čak sam i spao. Malo sam se boostovao pa sam onda spao. Au, i au. Nema veze. Osmi sam minus 3. Četiri. Dobro, nebitno. Idem na dva, pa na dve ove kutije. Vidjeli ste ovdje Rosu sigurno, da. Dobro, mislim da će sad Jessie da reši ovu Rosu. Ne, Rosa će... Uhu, ova Jessie je stvarno loš igrač. Mislim, nije da je podcenjujem, ali stvarno trebala je da ubije. Dobro, valjda će sada reši. Ne. Dobro, Brock. Ako sad Brock na mene krene, bit će stvarno loš. Dobro, sad će da ubiju Piper, valjda. Samo da mi se ne približi Brock. Dobro. Dobro, peti sam plus 2. Dobro. Idemo sad još jedan game i kupit ćemo skin za Brock. Time to take care of the weeds. Mislim da više neće biti ovako dobri skinovi na popustu. Tako da sam znao da trebam nekog da kupim, ali ako vam budu za 80 gemova, to nikad nemojte da kupujete. Inače, da, pošto sam ja krenuo da snimam tek oko 4000 trofeja, da kažem, ja nisam jedan special offer kupio. Dobro, sad sam malo zezao ovu
šeli sa svake strane. Ne. Dobro. Uzao sam sad ovaj buš. Probat ću nekako da se izvučem od ove teme. A u stvari pa čak i da budem šesti, nije uopšte bitno. Dobro, sad već ništa ne gubim. Sad me nije zanimljivo. Bilo bi dobro da i ova šeli. Evo, već sam treći. Mislim za sad. Ali mislim da ću da budem treći. Da, da. Timeri. Dobro. Sad će vjerovatno pen. Da. Rešila ovo kraje. Ajde, probat ćemo do 450 u stvari. I onda kupujemo ovaj skin za Broka. Predložite mi neke aplikacije za editovanje, ako znate neku ili nešto za editovanje, pošto snimam na telefonu, tako da, da, verovatno ste to i primetili, zato što na kompjuteru ne može niko da radi ovo. Ne znam zašto sam ovo uradio, ali nebitno. Sad ću ljudi već malo da se kempam. Bar dok ne ostane 7 ljudi kempuću se. Čim sam to rekao, odmah je jedan umro. Ovaj. Ali, ili krov, nisam ni vidio. Da, umro je krov. Od Rik. Dobro. Ubio sam sad ovog krova. Što je super. Osigurao sam malo bolje mesto. Bilo bi baš super da sad budem prvi. Idem na krova, idem na krova. Ali ne, nema veze. Stvari, ajde da više ne budem spao, pošto mi inače pre ovog uopšte nije bilo ovoliko lako i svi su timovali. Dobro, inače ako se pitate zašto nisam uzao ovaj Power Cube, zato što kad bi Crow puknuo taj Power Cube, on bi se plus zadržao tu, plus bi potrošio jedan reload i onda bih ja došao i ubio bih ga. Ne, on je sad puknuo i imao je baš veliku sreću da je video da sam ja tu.
Dobro, za sad je 6 ljudi živo, što je super. Gubim 1. Inače, u zadnjim partijama previše vidim krova, što je malo loše. Dobro, sad ću da se healujem. Već ništa ne gubim, tako da... Super, ali ipak probat ću da budem drugi, da više... Da ne bude da sam spao. Dobro, umro sam, nema veze. Evo, plus 15. I sada ćemo kupiti Beach Broka. Sad čekajte da uzmem Broka. Da vidimo kako će da izgleda. Dobro, sad ste vidjeli koje igrice imam, ali koga briga u stvari. Šalim se malo. I uzimamo Beach Broka. Kako mu je dobra ova ajkola i ovaj peški. Malo je glupo zato što su mu roze, papuče i šorc, ali nema veze. Šta? Nisam selektovao taj skin. Kako je dobar skin. Dobro. Ajde, idemo jednu partiju sa tim skinom. Kao što vidite, 1:25 ujutru je. Ko još u ovo vreme objavljuje video? Kome tačno ovoliko sati gleda, mislim, nema nikoga, ali ako me neko gleda tačno u jedan i koliko god ovaj video završio, tj. Postavio, svaka mu čast, on je pravi fan. Iako me prate samo 6 ljudi, ali bitno da ja snimam. Iskreno, samo zbog desiti se, ne mogu se. I ako vam se svidio video, možete ga lajkovati, šerovati i subscribe-ovati se na kanal. I to je to što se tiče od ovog videa. I ćao!